Veliki pozdrav svim ljubiteljima američkog futbola, dobrodošli u još jedan SK NFL podcast. Koja je druga tema nego Super Bowl? Super Bowl ove godine između LA Ramsa i Cincinnati Bengalsa. Ramsi na domaćem terenu, iako su nominalno Bengalsi domaćini. Ekipa koja je možda i najveće iznenađenje ove godine, ekipa Cincinnati, ekipa od koje smo možda i očekivali da se nađe u Super Bowlu, da bi u drugoj zastupnoj godini videli domaćina da igra najveću utakmicu u NFL-u. Moj gost danas, Neša, taj tandem koji će raditi Super Bowl, tandem koji se slušali uglavnom u ovogodišnjem play-offu, pa odlučili smo da, eto, bukvalno ovako, u poslednji čas pre Super Bowl napravimo ovu najavu, da malo popričamo, vi se uključite, postavite pitanja, gledat ćemo, odgovarat ćemo, da malo damo i sumiramo neke utiske kako je ova sezona izgledala za jedan i drugi tim i otkud Bengalsi u Superbowlu, ajde, za njih baš nije bilo očekivano, otkud Ramsi u Superbowlu i da li je i s jedne i s druge strane management odradio dobar posao ako su ova dva ekipa, tima predstavnici AFC-a i NFC-a? Je li to bilo pitanje ili? Pa, ej, diskutovat ćemo. Ono. Da, dobro, šalim se. Kako se zove, pa, otprilike, znaš kako, to je sad, ovo što su napravili Ramsi, to je sad onako jedna priča koja bi mogla da bude potpuno nova u NFL-u. Znači, ekipa koja je, da kažemo, rasprodala prve pikove, odnosno izbore pikova u prvoj rundi, do 24. Tek 26. No. će imati ovaj. Znači, i za, kako se zove, Matthew Stafforda, i za Ramsija pre toga, pa su posle za Vona Millera isto dali, i stvorili tim koji je ovoga u Superbolu. S druge strane, Cincinnati, koji je potpuno druga priča, onako ono old school, znači, kako se zove, dobro, bili su najgori, jeli, pa su imali izbor prvog pika, pa su izabrali Bura, pre toga još nekoga, pa su Mixona, da ne zaboravimo, još neki igrače, sve su onako pakovali redom, na kraju došao Jamar Chase i evo ih u Superbolu. Da, ali meni je prosto neverovatno. Ja, pred početka sezone mi smo pravili onaj power rank. Pričali smo o draftu kada je bio ove godine. Očekivali smo da Jamar Chase bude izabran visoko, ali bio je veliki znak pitanja šta će Bengals izabrati. Ja tako. Tako nakon povrede Joea Burrowa, koja je bilo za kraj sezone u njegovoj ruki godini, malo smo razmišljali, da li je ofenzivni linijaš, da li je u stvari online najslabiji deo ekipe Bengalsa, hvatač, sve je to u redu, ali oni već imaju Boyda Higginsa i onda, okej, okay, razumeli smo s jedne strane zašto Jamar Chase, zašto ta konekcija s LSU-a, njih dvojica osvajaju NCAA i nakon toga se ujedinjavaju i sad sam mislimo sa prvom. Mene ovo sve nestvarno. Da. Još gledam diviziju. Sve vreme pričamo o potencijalnoj dominaciji drugog tima iz Ohaja, Cleveland Brownsa, oni su potonuli, Ravensi kao učesnici play-offa svake godine od kad je Lamar quarterback povrede i oni su potonuli, pa onda Steelers i poslednja sezona Bena Roethlisbergera, ovo je samo divizija. Cincinnati Bengals, da se dešavaju ono tri nerealne priče. Znači, ekipa koja treba da istupi greši, druga ekipa se povređuje, treća ekipa ne znam kako ulazi u play-off sa quarterbackom koji pravi oproštajnu turneju, a prvak divizije Cincinnati Bengals i tim koji je imao prvog pika pre dve godine. Da. Znaš, ono, baš mi je nesvao. Ti si pisao jako lep blog, priča o pepeljuzi, kako Amerikanci to kažu, Cinderella story. I ovo bukvalno jeste Cinderella story. Ekipa nije pobedala u play-offu od 91. Od 91. Da, 31. godinu. Da. Poslednji put su u Superbowlu bili 89. Pre toga u 81. Oba puta izgubili od 49ers. Evo, pravo nije otkuda. Najbolji tim u AFC-u u Cincinnati. Koliko je ovo realno? Sad smo malo pričali. Koliko je ovo održivo, možda? Bolje pitanje. Da. Pa, ne znam, eto, kao četvrti seed su ušli u Super Bowl, to se onako nije dešavalo zadnjih godina. I ovo, ne znam, moja nekako utisak, volio bih da grešim s jedne strane, s druge strane možda i ne zbog nekih drugih timova, jeli? Ali čini mi se da su ovo napravili boom i da moraju da iskoriste sada ovu šansu, jer ovo se dešava možda i jednom u životu. I pitanje je da li će oni za sledećih 5 godina ponovo biti tako visoko, da li će uopšte igrati play-off, da li će biti u Superbowlu. To je neko moje skromno mišljenje. Mlada ekipa koja je onako napravila boom, sve iznenadila, zamisli sledeće godine kako će svi da ih dočekaju na nož. Pa da. Drugačije to je ono što pričam i za Cleveland. Neke ekipe znaju da nose breme favorita, jer im je normalno. Neke ekipe su, da kažemo, ono, deo pobedničke franšize, konstantno se susreću sa drugim timovima u play-offu, konstantno se o njima priča kao pobedničkoj franšizi. Drugačije utakmicu, kako god bila forma trenutna, ulazi Pittsburgh, ulazi Baltimore, ulazi New Patriots, bez obzira kakva je ova sezona ili kakva je prethodna. To su franšize koje su naviknute da igraju play-off, franšize koje su pobedničke franšize. I Bengalsi nisu pobednička franšiza. Oni su ulazili u play-off i bili prvaci divizije svoje u onih 5 godina.
međutim nisu pobedili nijednom u play-off. Uglavnom su se susretali sa svojom divizijom, gdje je uvijek bio problem, ili Baltimore, ili Pittsburgh, ili kogod naleti ta prva utakmica. Međutim, što ti kažeš, mladost, ludost, odjednom boom, ove godine, oni su očistili Ravense, očistili Steelerse, ušli u play-off, dobili Raiderse, nakon toga dobili prvi seed, Tennessee Titanse, i nakon toga, na ono, opšte za prepašćenje, dobili Chiefse. Mi smo radili, mislim, sve utakmice, ali radili smo i tu, gdje je ono krenulo tako da smo se ti ja pogledali u jednom trenutku i bili u fazonu, nemojte da nam ovo radite, da. Nemoj bude ovo wild card, ono, 21-3, mislim, baš je delo u jednom trenutku gaženje. Sve se okrenulo i baš smo imali brutalnu divizijsku rundu i možda još brutalniju u finala. Da, tu, u toj utakmici stvarno jeste Cincinnati odigrao fantastično drugo poluvreme, ali ne toliko fantastično koliko je Kansas City stao. Ja evo i dan danas kad se setim te utakmice, meni je prosto šok. Jer smo bili ubeđeni i mislim da je bilo realno i Kansas City je pokazao toj utakmici u tom prvom poluvremenu. I poigravali su se ono na 21-3, onaj poslednji napad, ono poigravanje umjesto da šutnu za field goal. Ne vjerujem da bi Cincy dobio da su to uradili. I onda onako stanu i Patrick Mahomes koji onako odigra drugo poluvreme. Tako da nekako se sve namestilo Cincy-u, znaš, tako da... Ej, ali cele godine igraju dobro u drugom poluvremenu. Dobro, to je... Onako kad malo pogledam čitavu sezonu, s obzirom da znam s kim su krštali Severnjaci, AFC-a, protiv Packersa, Bengalsi su izgubili jedva u produžetku. Da. Znaš, i bilo je mnogo utakmica protiv konkurentnih timova, što iz AFC-a, što iz NFC-a, gde Bengalsi se nisu pokazali loše. Znači, bilo je tu par utakmica koje su oni mogli da pobede, da izgube, ali uglavnom su bili tu, što ipak pokazuje neki pobednički identitet ove ekipe. Ti kažeš, ono, old school pristup, jeste, zaista su na drugi način sklopili tim u odnosu na Rams. Godine su imali te uspone i padovi, jedni i drugi. Slična priča, bez obzira što su drugačije sklopljeni, bez obzira što su ovi klinci, a ovi veterani koji su već igrali Super Bowl, imaju nekoliko ono izvrsnih igrača, manje više ova sezona tekla isto i za jedne i za druge. I bili su prvaci divizije i jedni i drugi. Na kraju sa nekim, su i Remsi bili beše četvrti sid. Da. Tako je. Dva četvrta sida gledamo u Super Bowl. To je prvi put u istoriji NFL-a. Pa da. Eto, dobro, vidiš, ti imaš te. Da. Ali, znaš, malo mi je delovalo, okej, okay, ovo bi moglo da, u Superbowlu da bude totalno ludilo, jer znaš, Ramsi jesu favoriti i svi ih drže kao favorite, ali ja sam mnogo puta gledao Ramsa ove godine da prave greške. I sad protiv 49ersa njihovu priču malo da pokrenemo. 17-7, u jednom trenutku je delovalo, kad je Stafford bacio onaj post, pravo u ruke tartu, meni je delovalo, evo ga, to je to. Međutim, ovaj ne hvata loptu, menja se, naravno, prelazi momenat na drugu stranu i Ramsi na kraju rešavaju to. Da li je put Remsa možda bio lakši u play-offu u odnosu na Bengals? Ma nikako. Nikako po meni. Znači, prva utakmica... Prva Arizona. Mada Arizona se nije baš pojavila na toj utakmici. Da, nije se pojavila. Na papiru da, ali... Tako je, ali divizijski. Znači, oni su imali dva divizijska meča praktično u play-offu i onda ideš na noge šampionima Tampa Bay Buccaneersima i odigraš fantastičnu utakmicu, ono, pokidaš ih. Pa prvo poluvreme. Dobro. Bilo je malo. Dobro, 27-3, slušaj. Jesi počeo da sumnjaš u jednom trenutku, pošto ja sam, znači sve vreme sam pričao, ono, Remsi će naći način da naprave gluposti. I kad su krenuli oni fumblovi, seti se kraj prvog poluvremena, fumble na golini. Pa poslednji napad, ono, prvi down i kneel down, čao zdravo, on opet pravi fumble. Pa Cooper Kupp pravi fumble. Pa centar snapuje preko glave Staffordu. Četiri izgubljene lopte. Naš vraća štampu u život Tom, naravno, to koristi, rešava, dovede ekipu bukvalno do izjednačenja, na prag produžetka. I ono, u tom trenutku mi je delalo Ali u obe situacije, i protiv Tampe u tom posljednjem napadu, i protiv 49ers, Stafford je odigrao dobro. U posljednjem napadima Rams. Doduše u ovoj drugoj utakmici posljednji napad su imali 49ers, pa je odbrana rešila, ali i on je doveo svoju ekipu do poena. Dobro, znaš, nekako mi deluje da je ipak ovo njegova sezona. Bez Burrow imaće on mnogo svojih sezona i ovde je odigrao fantastično, ali... Da, postavlja se pitanje za Stafforda da li će imati neku sledeću sezonu. Je, da. Znaš, je pitanje šta će biti sa ekipom. Ja uvijek pričam o prozoru Remsa. Zašto si rekao, ja ih uvijek zovem plaćenici. Tako mi je ekipa. Kao ovo Expendables film. Znaš, ono, skupili su sve moguće zvezde, ono, akcijone heroje koji su mogli. Sad su ih stavili u jedan tim. Međutim, ja nisam siguran da će oni dati ugovor Milleru, jer bit će jak udarac, on je veteran, nema potrebe. Bolje da se gradi ekipa sa jeftinim igračima oko Aaron Donalda. Miller
i Beckham nemaju sigurni ugovor. Tako je. Ditford, mislim, ako bude igrao startnog levog tekla sa 41 godinom, bravo, mislim, da, ali sumnjam. Inače, on je Walter Payton čovjek godine. Tako je. Pogledam ostatak ekipe, ok, bit će Stafford tu godinu dve, ali da li će ova ekipa zadržati to što ima, da li će odraditi isti uspeh, jer pogledaj NFC. NFC ima više veteranskih ekipa koje su možda spremne da ono, pobede sada. I ono, za Remse neće biti lako. Njihov prozor je 2-3 godine, mi to već pričamo još ono prvi put kad su išli, kad je bio tu i Su, kad je bio tu i Vedl, znaš ono, i tad su radili istu priču. Da, isto, da. I sad su odradili istu priču i ono... Što ne znači da mogu opet da, ne znam, sledeće sezone vraćaju nekog iz penzije i da, znaš, ono, pred play-off da krpe i pa, da opet grubo i tako. To je potpuno zaista jedna nova filozofija, znaš, koji to je, ne znam sad koliko Sean McVay lično baš učestvuje u kreiranju takvog načina pravljanja ekipe, ali generalno to je potpuno nešto novo u NFL-u. Ok, možda Tampa to nešto slično uradila prošle godine da bome, kad je Tomica došao, pa su svi poleteli za njim. E sad i ovamo se desilo nešto slično, tako da vidjet ću. E, ali znaš što mi je najjače, što sam baš McVay-a gledao, ono, kad im stave mikrofon, stave igračima, imao i McVay svoj mikrofon, mm-hmm. kao sa sidelina, pred posljednji onaj napad, Protiv 49ers. Garoppolo izlazi na teren i on stoje svi defanzivci Remsa na sideline-u i on im prilazi i dolazi do Vona Millera i zbog ovog si ovde. Razumiješ, ovo izlazi na teren, Vedlu, kao, znaš, zbog ovog smo te doveli. Da. Ono, to je taj posljednji napad, ono, pomozi nam da pobedimo, znaš, ovo smo čekali, znaš, treba nam iskusan igrač koji neće da failuje, da napravi glupost i to je to i isplatilo se to iskustvo. Međutim, kad se malo vratimo kroz prethodne Super Bowlove, ne isplati se uvek iskustvo. Mislim, ima timova koje onako mladi dođu i zabeleže pobedu. Ne znam da li može istorija da se ponovi i sada. Da, mislim, Rems, pazi, ovde mnogo ima anomalija za ovaj Super Bowl. A Remsima se, da kažemo, tako nešto dogodilo one 2001. kad je Tomica osvojio prvi Super Bowl, da su njegovi Petrovci, istina, sa iskusnom i snažnom odbranom, ali došli kao ipak pepeljuga tu, ono, kao niko ih nije vidio do Super Bowla, nešto slično. I Remsi koji su da bili apsolutni favoriti, i bilo je tesna utakmica i bio je field goal u poslednjoj sekundi, ali su izgubili utakmicu. Tako baš da... to što si rekao, field goal u poslednjoj sekundi. Mm-hmm. Imamo imamo čoveka za pazi, to. Prvo imamo dva stvarno dobra kikera i ovo su dva dobra specijalna tima. Znači, ja mislim da gledamo Super Bowl između dva kompletna tima gde je gotovo svaki igrač dobar na obe strane. Sumnjam da će imati priliku igrače koji... gledam specijalni tim, a ako može neki starter ili polostarter, ono drugi na depth chartu da igra, sigurno neće igrati peti. Takav je pristup i jednog i drugog. U ostalom, moramo i malo o tome da pričamo, McVay i Taylor, koji se dobro znaju. Taylor je bio u Remsima. Tako je, bio slušam, je, tako je, on je bio quarterback. Da. I sad pogledam, ako neko zna McVayeve zamisle, taktike, kako šta voli, to je Taylor koji sada, znaš, može da iskoristi. Druga stvar, ovaj zna njega također. Da, treba reći da ove sezone nisu igrali jedan protiv drugog, ali 2019. kada je Taylor došao, igrali su tu jednu utakmicu i Remsi su dobili to lagano. Ali, mislim, Cincy je bio tada stvarno. Je igrao tad Buru. Nije, naravno. Tako, nije. Tome je razlika. Da. Mislim da je Cincy ekipa koja je ono, odigrala tek od ove godine možemo da pričamo. Jer onih par utakmica u ruki sezone Bura već se videlo. Sjeti se da smo pričali ti ja koga nas oduševljavaju Herbert s njegovim donošenjem odluka, onom lakoćem u stvari. Znaš, kad je nešto deluje bez truda, sedi dečko u džepu, čeka, lagano dodavanje, ne plaši se da dobije udarac, ne plaši se da kompletira ni plitko, ni duboko. Isto to sam vidio i od Bura. Sad, malo je rezultat bio drugačiji jer ovaj se povredio, pa je Herbert uzo ruke godine, ali da su igrali jedan i drugi, bilo bi napeto. Bilo bi baš napeto. I mislim da je ovo novi talas mladih quarterbackova, njih dvojica onako bi mogli da predvode NFL u nekom sledećem periodu i uglavnom ovi mladi, pretalentovani quarterbackovi su u AFC-u. Da. I znaš, deluje mi da će biti teško, ovo što kažeš, da ponove Bengalsi svoj uspeh, zato što u AFC-u, znaš, moraš naletećeš u play-offu ili na Herbert, ili na Mahomesa, ili na Lamara. Znaš, nekako je suđeno da ćeš naleteti na ove. Ili Meka Jonesa. Ili Josh Allena. Da, bravo. Da. Najbitniji sam izostio. Da. Znači, pakao je u AFC-u. U AFC-u, da. Je baš pakao. Da.
ne znam, baš sam onako pun utisak i jedva čekam Super Bowl da se odigra i samo razmišljam nožavno taktički ko ima prednost, kako, da, kako ovi mogu protiv ovo ovih. Si, ovo si malo pre dobro pomenuo i čini mi se da, da je Cincy, to možda nije izgledalo tako, ali da su dosta dobro taktički igrali utakmice, znači skautirali ekipe, protivnike, i ako malo analiziraš sad ovako, ako pogledaš kako su igrali, oni nisu uvijek igrali isto. Bila je igra pasom i oni su tu među najboljim u ligu, top 5, ali igra po zemlji. Nekada je išla manje, nekada više, zavisno se od rivala. Pričamo sada o napadu. Jeli? A zanimljiva je i ta njihova odbrana, koja je tako nekako ispod radara, ispod senke. Ona je dobila utakmicu protiv Kansas City. Yes. Oni su bili ti koji su zaustavili napad, taj moćni napad Kansas City u tom drugom poluvremenu. A napravili su promenu. Eto, to je ono što smo pričali u prenosu. Znači, delovalo mi je da safety stoje plitko i da Chiefs imaju ono nadmoć. Čim su krenuli da sve češće šalju 8 igrača u coverage, da. A imaju pogrešne linebackeri, prvo imaju jako dobar secondary. Mm-hmm. Znači, kad pogledaš defanzivne bekove, možda to sad nisu neka vrhunska imena. I, dobro, ali su iskusni svi. Jeste, ali ja iskreno stvarno mogu da nađem mnogo zamerke za partije koje je Apple pružao u prošlosti. Da. U Giantsima je bio rupa. Mislim, znam, vidim i ljudi da su pisali u prethodnim podcastima, delim vaše mišljenje. Ali igrač može da se pronađe u nekom sistemu. Mm-hmm. Naročito ako iza sebe ima nešto dobro. A on iza sebe sad stvarno ima dva dobra safety-a. Drugačije igraš korner kad imaš iza sebe dobrog safety-a. Da. Taj Jesse Bates, meni je toliko krivo za tog momka što je tako... Uvek je tu negde, znaš ono, ali nije ni za... Pro Bowl, ni da uđe, da. Tako da, a vrhunski igrač. Jako dobro igra, da. I on u paru sa Belom, da, to je. A Vuzi je isto, Dallasu, znaš, uvek je bio šupi sekundari, uvek je bio problem, znaš, cornerback ako ima previše zaduženja i ako mora da igra ono striktno jednu stvar i ako mu daš zadatak koji on ne može da ispuni, biće problem i uvek ćemo ga kritikovati kao igrače. Nije svako kadar da upadne u svaki sistem. Trenerov zadatak je da shvati šta ima od igrača i da napravi sistem podoban za svoje igrače. Znaš, nekad neko ima svoju filozofiju. Ovo je moje, vi ćete radite kako ja kažem. Uglavnom su svi egomanijaci što se tiče trenera u NFL-u. Znaš, međutim, ima trenera koji ovako pogleda, ovo radi dobro, ajde sada da uklopimo nekako i da to bude dobro. Ta odbrana Bengalsa mi je onako totalno ispod radara protiv napada Ramsa. Da. Jer protiv njih se ne trči baš jako. Videli smo utakmice koje su igrali do sada. Raidersi nisu izdominirali toliko, a Raidersi mi čak imaju i bolje bekove nego Ramsi. S obzirom da Ramsi sad nešto kalkulišu, Akers igra više nego Michel. Aj se čuda, ovo izjavio da se Henderson oporavio. Vraća, da. I da će sva trojica kao biti rotacija, kao vidjet ćemo kako bude tekla tekma. To može da bude problem. Za koga? Za Ramse. Tako je. Bengalsi, tako znaš, da bi neko ušao u ritam, trebamo 20 nošenja. Ma da. Michel je 20 mada, nošenja lik. Mada Akers je protiv Tampe imao 24 tršenja, 48 yardi. I dva fumble. I dva fumble. Da, gledaj, mene ta dva fumble mnogo brinu. Ma mene brinu i ove dve jarde po nošenju. Da. S druge strane, Michel je imao jedno, ako se ne varam, ili dva. Šta? Na toj utakmici. Da, jedno nošenje, mislim, za pet jarde, tako nešto, da. Znaš, i to mi govori da McVay ima problem da pronađe rotaciju bekova, kako da iskoristi maksimalnu produktivnost u odnosu na te prilike koje oni dobijaju. Bengals imaju to šansu. E sad, što se tiče dodavanje igre pasom, znaš, mene i dalje zanima ko će zustaviti Coopera Cupa. To mi je onaj miss match koji sam, znaš, čekao od Arizone, nisam ni očekivao da će bilo šta da urade. Onda sledeća utakmica, znaš, došla je na red i iskreno čudio sam se kako Tampa pušta dečka da ima 200 yardi. Onda je došla treća utakmica i iskreno nisu se baš pokazali ni 49ersi. Nisu. Da li Bengalsi mogu? Da li postoji rešenje u stvari? Da. Ajde to te pitam. Cooper Kupp je ofanzivni igrač godine. Da. Nije mogao da uzme MVP je Aaron Rodgers, ali ofanzivni igrač godine je za sada pokazao da čitave sezone ne može da bude zaustavljen. Uzeo je trostruku krunu, najviše hvatanja, najviše touchdownova, najviše yardi i nikoga nije zaustavio ni u play-offu. To je ona priča. Cooper Kupp jednostavno nije zvezda. Nažalost, na njegovu žalost. Niti će ikad biti. Misliš? Mislim da je sad, da je ova sezona ga lansirala. Ma ne može. Me po meni, ne vredi. Jednostavno nije taj lik. I kao da ostali timovi imaju tu filozofiju. Ma dobro, pa čekaj, ali on ima 200 yardi po utakmici. Ma dobro, nema veze, ali to je Cooper Cup. I on ih je sahranjivao sve redom. E sad, ako ovi shvate Bengalsi, konačno, jeli, pa da nešto urade, onda će biti dobra stvar za njih. A ako i oni ga puste, ne piše im se dobro. Da.
Znaš, ali imam stvarno taj utisak, evo sam si rekao, tri puta u play-offu, sve očekuješ kao, znaš, da će da ga zaustave, da ga udvaju, da nešto rade. Niko živ. S druge strane, Odeli imao prvu utakmicu posle tri godine skoro, od 2019. Nije imao 100 yarde na utakmici. Da. Sad je imao protiv 49ers. Pa, on je zvezda. On je ta zvezda. Da. I znaš šta, evo ti sad pitanje, jedno ovako za razmišljanje. Da je Odell Beckham bio u Ramsima od početka sezone, da li bi on možda imao ovih 1700 yarda? Da li bi on bio taj? Ne bi. Ne bi. Zato što jednostavno ako gledaš s aspekta miss matcha, Cooper Kupp je bolji hvatač. Bolji hvatač, prvo bio bi više na terenu, što je mnogo bolje blokir. Tipa, ako ocenjujem od 1 do 10 blokiranje jednog i drugog, Cooper bi dobio 10-ku, a Beckham bi dobio 5-icu, možda. Mm-hmm. Beckham je jako slab blokir. Vrhunski trči rute, ali znaš, ti kada gledaš kao trener, ne možeš da ubaciš igrača koji samo hvata kad su akcije za hvatanje, a razumeš da ubaciš drugog koji blokira, providno je, znaš, ovo je ipak NFL, znaš, neko će da izvali to i onda si ugasio. Cooper Kupp kada stane na liniju skrimeđa, ti ne znaš da li trči rutu, da li blokira. Mm-hmm. Savršeno radi jedno i drugo. Igra u slotu, jako je teško čuvati ga, jer staviš prvu kornera na njega, otvara drugu stranu. Staviš slota na njega, on ipak, ja ne znam kako on uspeva, savršeno trči rute, to sam pričao još kad je draftovan bio. Njegova tehnika ulaska u promene, prikrivanje ruta, meni jedna njegova ruta deluje u početku kao pet. I mislim da taj problem imaju i defanzivni bekovi. Mm-hmm. I Stafford je lik koji pronađe neku konekciju sa hvatačem i onda toliko veruje njega da i kad ne treba on baca tamo. To je radio u Detroitu kad je imao Megatron. Bilo je situacija, ono, triple coverage, seti se i sam. To ne bi bacio niko normalan, Stafford šikne loptu gore, Megatron hvata. Isto to radi za Coopera Kuppa. I mislim da Cooper Kupp ima onako jednu podcenjenu brzinu. Ove godine najveći problem meni u tom napadu je bio McVay. Sa njegovim odlukama davanja targeta drugim igračima. Se sjećaš kad je Robert Woods, radili smo onu utakmicu, ne mogu se setim protiv koga, mislim da je baš bilo protiv 49ers kada su, da li su gubili taj meč ili, ne mogu se setim. Nije ga bilo na pet utakmica, pre toga imao je tri targeta i onda je tu jednu utakmicu imao 15 targeta, 11-12 hvatanja. Znači McVay je shvatio da je bilo loše i onda je odlučio da isforsira jednog igrača onako do maksimuma. Drugi igrač koji je stalno forsiran je Cooper Kupp. I jednostavno, i da je Odell bio tu, podeliti između Higbija koji je uglavnom tu za prvi down, podeliti između njega, Odela i Vuca, to bi bio ozbiljan problem. Ne, mislio sam na to da bi Odell Beckham, kao zvezda, bio prvi hvatač i on bi pravio konekciju tu sa Staffordom. Mislim da je došao u Cooperov tim. Znaš šta najčešće? Odell Beckham kaže da je ono Cooper najbolji hvatač. Dobro, pa mora, dobro, slučaj. Ne, ali gledaj, Odell nije, znaš, ja njega u poslednje vreme od kad je otišao u Cleveland, ne shvatam ga kao ono klinca koji je bio u Njujorku, pa znaš, pogledaj ti njega u Clevelandu, on je malo pričao. Nije se busao, uvek su njegovi intervjui bili odmereni, uglavnom su ga svi napadali zbog produkcije, gdje je 100 yardi, gdje je touchdown po tekmi, gdje je ovo, on ono, bukvalno tri godine. Gdje je hvatanje jednom rukom. Nije osao paljbu po Bakeru, a iskreno, bilo je 20 akcija gde smo mi radili utakmici Clevelanda koje ne radimo često da je dečko sam kod duhova i ne može ni ne pogleda. Da. Znaš, sad je došao kod nekoga ko će ga pogledati ako je rid za njega. Ali velika stvar što je Odell tu. Mislim da je to jedan od najboljih poteza koji su napravili nakon povrede. Mislim, ja mislim da je on bio potpisan, pa se Vuc povredio i ispalo je još bolje. Razumeš, ali dubina na toj poziciji, ja mislim da je on došao zato što Van Jefferson u nekoliko utakmica nije bio na visini zadatka. Delovalo je on je taj big play igrač, međutim on jednu utakmicu da, touchdown da, on ima 100 yardi, drugu utakmicu ima hvatanje za ono hitch, 5 yardi. Znači, i to je nekonstantnost. Ja mislim da je on malo, da jednostavno nije bilo dovoljno lopti za njega. Pa, meni je Van Jefferson potencijal, izuzetan potencijal. Jeste. Od prve, od ruki sezone, znači meni se on odmah svideo, ali jednostavno, znaš kako, uvijek je treći. Pa da, kako, ili četvrti. Ili četvrti. Ili četvrti. Znaš, meni je Higbi kod njih uvek, ja ono, treći down Higbi. Volio bi njega da vidim, ili u Ramsima, ili bilo gde, a to može vrlo lako se desiti, možda i ovaj, njemu je ovo treća sezona, znači da ga vidi, ili možda posle one tamo, da ga vidimo u ekipi da će da bude broj 1 ili broj 2. Mislim što je teško, ali pa da. Ali da ga vidimo. I verujem mi da bi to bilo, pa jeste, pa imamo sličnu priču na drugoj strani, Tyler Boyd. Da. Koji igra u slotu i koji je bio prvi hvatač ekipe kada se AJ Green povredio pre dve sezone. Došao Higgins, pa je bilo Boyd Higgins, sad je došao Chase, Boyd je treći. Da.
Boyd komotno može bude broj 1 u nekoj ekipi koji fali hvatač. I ja sad se prebacujem opet na priču na Cincinnati i mene oduševljava ta priča kod njih i Boyd to prihvata. Znači, ljudi, ja sam bio prvi, ovde sam najstariji. Aha, ova dvojica klinci, kao oni su ok, važi. Ja ću, oni cepaju 1500 jardi, ja ću 800, nema problema, ali evo mi u Super Bowl. Da. I evo ih. Isto i Mixon. Znači, da. Mixon celu sezonu, ono, posle hvatanja, vuče Chase kao ruki godine. Da, mislim, imaju hemiju. Da. A zato što su mladi, znači, imaju nešto što ih spaja. I još jedna dobra priča, CJ Uzoma će igrati u Super Bowl. To je bez obzira što je, nije pokidao MCL, jako je istegnuo MCL, medijalni ligament, unutrašnji ligament na kolenu i mislim, ja mogu da kažem... Boli? Jel to boli? To boli mnogo. E sad, da u zavisnosti ti imaš tri stepena tog istegnuća. Znaš, koliko je nategnut ligament. Sad, ako je on malo istegnut, bol postoji, ali staviš ortozu i onda koleno ne može da šeta levo-desno, možeš samo da stavijaš u kolenu napred-nazad. Boli, ali ono, uzme se neki lekić za... pa jest, pa mora. Pa dobro, naravno. Razumiš, uzmeš nešto, neku blokadu da ne osjećaš boli. Nije loše, može da se odigra. Naravno, imaš problem prilikom eksplozivnih skretanja, ali za jednog tight enda to i nije toliko loše, jer tight endovi uglavnom na vrhu rute pivotiraju. To znaš, stigneš do vrha rute i onda prodaš fitu na jednu ili drugu stranu ili se okreneš ono kao iz bloka košarkaškog ili skreneš. Mislim, nije toliko teško tight endovima, ali na blokiranju, ako mu neko padne preko noge, to može da bude problem. Svakako cenim i poštujem njegovu odluku da igra. Sad, ja mislim da je taj prvi stepen istegnuća, ja lično sam imao drugi, to je 2 meseca. I pazi, to posle 2 meseca da se vratiš je dobro. Jer tebi prvo mesec dana je koleno ovoliko. Da. Što ono, naduveno ti. Da. I da hoćeš, ne možeš. Skretanje na unutra je nemoguće. Znači, ono, svaki put kad skreneš unutra, on će kao šrav cigar, razumeš, u kolenu. Dobro, to će biti pitanje koliko će on biti, znači... Na koliko posto će biti za tu utakmicu, znaš. To je onako bitno. Videli smo ovo kad se povredio. Ma da i Higby se povredio. Tako je. Isto. Znači imamo dvojicu tight endova koji prave razliku na trećem danu. Znaš, ono, kad je nešto za kratko, njih dvojica prave razliku i ono, mogu da izblokiraju, mogu da skrenu pažnju. Jedan i drugi su ozleđeni. Da. A hvatači su svi u fullu. I onda mi je, znaš, još jedna zanimljiva stvar. I ako gledam backfield, bez obzira što ono, Pirajn igra malo, Mixon igra mnogo, ja dajem Mixonu prednost, odnosno na backove Ramsa. Apsolutno. Ono što mene najviše brine u celoj ovoj priči za Cincinnati Bengals i mislim da će to biti u stvari njihova rak rana, online. Prince, pogotovo desna strana. Tako je. Prince je užas. Znači, 9 sekova protiv Tennessee-a dozvoliti, ja krivim online za 8 od 9. Znači, mogu je Buro možda da bada ono jedan da ne bude, ali ljudi su živeli u backfieldu. Sad pogledaš Ramsey, Leonard Floyd. On je bukvalno doveden da bi ono vršio pritisak s polja. I opet kad pogledam tu postavku, Gaines i Donald unutra i onda ova dvojica s polja ili koga god da stavimo i ono Josepha Deja koji isto može da igra. Koji je po znakom pitanja, treba reći. Da, ali ono, ja očekujem da, znaš, ako nećeš sada da se skrpiš, da iskoristiš taj matchup, znaš da sam trener, guro bi D-line po svaku cenu da ih bude što više na rosteru. Ne znamo da taj roster... Ali čekaj, šta ćemo, vidiš, i 9 sekova ne pomaže da zaustavi Bura. Pa da, on ne pobeđuje. Pomaže. Da. Evo ti podatak. Znači, zašto ne pomaže? Zato što imaš Ryana Tannehilla, ali... Oj, nemoj Ryana Tannehilla. Pazi, može se desiti s tema. Evo ti jedan podatak, pa nastavi. 9 sekova, da, protiv Tennessee-a. 63 puta čovek sekova nove sezone, najviše u istoriji za nekog quarterbacka koji je ipak ušao u Super Bowl. Sa 63 sek. Bolesno. Odnosno, 63 puta to. Čovek. E, zato smo svi pričali, znači ovde sećam se Vanja, Ilija i ja smo sedeli i pričali o tome šta Cincy treba da izabere. I video sam, ok, Chase, znači bit će yardi, bit će napad ovo, ali bez online-a bit će problema za Buro. Bilo je problema za Buro, nekako su prevazišli te probleme. Od mladog quarterbacka koji igra u drugoj godini, neverovatno mi je to strpljenje koje on ima u džepu, samo pouzdanje. I baš je pričao Tyron Matthew, nakon utakmice. Svaka odluka kada ide pritisak s polja, da on uđe u džep i strči dvajar ili stigne do linije skrimidža ili krene napred pa levo-desno je bila pravovremena kao da igra 10 godina. Kao da svi se kreću ono 50% i on sve to uspe da kapira. I sad kako to kaže Tyron Matthew koji je ono meni lično top 5 safety i igrač koji može da igra na nekoliko pozicija koji jako dobro razume igru i baš je onako ključ ekipe Chiefsa za ovu kao mini dinastiju, ako možemo tako kažemo, što su osvojili samo jednom.
vidim to kao ono, važnu informaciju. Da. Mislim, mi pričamo to iz ovog aspekta. Jedno je kad ga gledamo s malih ekrana, drugo je kad ga vidiš na terenu. Znači, drugo je kad nemaš rešenje. Znači, kako da blicaš, kako da vršiš pritisak. Sad, Titansi su imali način kako da ga poremete. I opet nije prošlo. Mm. Da, dobro, tu je igrao i faktor. E sad, pazi, Miller u posljednjih meseci i po dana igra brutalno. Rekli smo već, Aaron Donald svake godine ocenjen kao jedan od najboljih igrača. 8 godina igra brutalno. Da, pa igra. Gledaj, svi igrači misle da je on najbolji igrač u NFL-u. Da, iako da. Imamo ove silne quarterbackove, nagradice i tako dalje. Kada pitaš prosječnog igrača koja je najbolji, najdominantniji igrač u NFL-u na bilo kojoj poziciji, uglavnom svi kažu Aaron Donald. Mislim, respekt, čovjek igra u double timu gotovo svaki život, snap, da. Tako je. I onda dođemo do ovih drugih linijaša gde je možda i Floyd, koga očekujem na toj desnoj strani protiv Princea, da to može da bude jedan matchup koji može da upropasti Bengalsa na ovoj utakmici. Da, to može biti opasno. I meni se recimo, ako se sećaš onog detalja baš sad protiv San Francisco, u trenutku kada, ne znam, ne mogu setim koji je rezultat bio, mislim da je bilo 17-14 za Cisco, i Aaron Donald poziva privatni timeout na sideline-u, svoje defanzivce i otprilike, ne znam šta im je rekao, ali mislim da otprilike znamo. Nemoj da vam nanu, znači idemo u Super Bowl, ne idemo u Super Bowl, nego mi osvajamo Super Bowl. Da. Znači nemoj da mi je neko, da je prošao neko od ovih. Pa bukvalno. Znači mislim, i to može da bude najvažniji faktor po meni. Izvini, pomenuo si da je mnogi ga smatraju najboljim igračem, a on čovjek samo prsten fali. Samo prsten. I on sad možda i nikad više. Bio je u jednom Superbolu, da. Izgubio je. I tad, sećaš se taj Superbol, on je nešto bio povređen, pa nije mogli da igra nešto baš ono na vrhunskom nivou i tako da, ali sad... Tako je. I znaš šta mi je još isto dobro, njegov intervju kada je došao Von Miller, njih dvojica, gledao sam intervju gde su ih onako pitali i sad Miller isto pričao, u trenutku kad je on osvojio sa Denverom Superbol, imao je nekoliko brutalnih veterana koji su bili u samom vrhu, Hall of Fame igrač, DeMarcus Ware. Mm-hmm. Čitava karijera u Dallasu, nikad ništa, onda je došao u Denver, nastavio, mislim, DeMarcus Ware je meni first ballot Hall of Famer. Da. DeMarcus Ware je zver. Yes. I onda je Miller te neke njegove razgovore sa ekipom preneo ovamo u Ramse, mm-hmm. Razumeš da je on shvatio da je Aaron Donald u ovoj ekipi Von Miller koji je bio u Denveru, a Von Miller ima svoju ulogu DeMarcusa Ware. Da. Znači ja nekako razmišljam sad i ono, jeste, baš je ta paralela. Ovo je bio MVP Superbola, ta odbrana Denvera je stvarno bila brutalna nekoliko godina i oni su igrali dva Superbola. U jednom su bili zgaženi od strane Seattle, u drugi su osvojili. Znaš, previše povezanosti i previše sličnosti u obe situacije. I evo sada imaju priliku. Mislim da će oni shvatiti ovo što igraju protiv mlade i neiskusne ekipe kao motiv više da odbrana se iskaže da ona pobedi svoj matchup. I taj meč protiv New Englanda je bio defanzivni. Ja ne mogu krivim odbranu za taj poraz. Koliko poena su dozvolili. Tako je. Mislim, znaš, sve ispod 20 za odbranu meni je prihvatljivo. Napad mora da više od 20. Mislim, ovo je moderni američki fudbal. Nema više ubistava u sredini terena, nema više ono heavy boxa da quarterbackovi stradaju. Mislim, u principu mnogo je lakše igra. Nema opravdanja da ne bude 20 poena postignuto. Da, tako je. Znači, odbrana koja zaustavi Toma Brady-a na 13 poena i zakaže napad. A te sezone su bili najbolji napad u ligi. Sećaš tako, se? Najefikasniji napad u ligi ostane na 3 poena. Mada Gurley nije igrao poslednjih nekih mesec dana i u play-offu ono, nije ga bilo, CJ Anderson, da. Onako sa kojih deseta kila viška. Ali nije opravdanje za 3 poena. Nije. Da. Znači, morali su 16 i da pobedje tu. Imao je golf par situacija, mogo da pogodi jedan touchdown koji nije. Znači, prilika je bilo, nisu se iskoristili, ali više nema golfa. Znači, sad imamo nekoga koji je doveden da bi pogodio i da bi video te neke situacije. Iskreno, baš me zanima, ono. Pa ne, ali evo, prvi put se dešava, ja mislim, to sam nešto pročitao, u posljednjih 18 godina u Superbolu je igrao ili Tom Brady, ili Ben Roethlisberger, ili Peyton Manning, ili San Francisco. Znači, neko njih četvoro je uvijek bio u Superbolu u posljednjih 18 godina. Prvi put sada neko od njih nije u Superbolu. Znači, neko novi će da osvoji, konačno. Dobro. Tako da mislim da je ovo šansa za sve i pitanje, iako su ovi iskusni, ovi mladi, kad će sljedeći put imati tu šansu? Da. Znaš. E sada, Bengalsi su bili dva puta u Super Bowl, nemaju Lombardijev trofij. Ovo bi bio njihov prvenac. Da. Na SoFi-u u LA-u protiv nominalno domaće ekipe, koja se tek preselila pre par godina u LA, koja ima jedan jedini. Ili bolje reći vratila. Dobro, ajde, upravo si. Mada, ako se ne varam... 20 godina su bili u St. Louisu.
Da, da. A pre LA su isto bili... Imali su nešto, su, na početku su bili, ali su dugo bili da. U LA oni, tako 30 je. Godina. Ekipa koja bi mogla, naravno, LA-u da vrati, ne samo što su se vratili kao tim, nego LA-u da vrati Super Bowl, a to se nije desilo od Raiders, koji su posljednji osvojili u LA-u Lombardija. Za, ono, za koga je ovo veća važnost da, da se osvoji? Da, da li za ekipu koja je tu u LA-u, zbog grada Los Angelesa, Hollywood, svetla, zvezde. Vidimo kako su nekako navijači više zavoleli Ramse nego Chargese, igraju na da. Istom stadionu. Mada moram da kažem, Chargesima je bolje što su na SoFi-u nego kada je bilo pre dve sezone. Ima publika za Chargese. Ali i Ramse imaju više nekako navijači. Da, ali nekako je više bilo kad su igrali na ovom starom olimpijskom stadionu. Nekako se činilo da tada imaju više navijača. Ali dobro, evo, rekli smo, znači Ramse su bili LA da. I verovatno je dosta ostalo i tih nekih starih navijača i neke generacije koje su tada kao klinci ovaj, to naučili, pa zbog toga imaju. I naravno, oni su ti Lakersi u stvari. Oni su Lakersi ovaj, u NFL-u, a ovi su nažalost Clippersi, ovi Chargersi, nesrećni koji meni mnogo žao, mislim, pogotovo sad ih obožavam. Da, sad imaju vrhunski tim. Imaju vrhunski tim i sve, ali, ovaj, ali oni su Clippersi, nažalost, izgleda. Ovaj, a ovi i nekako mi se čini, ako pričamo stalno i onoj teoriji zavere, jeli, da možda NFL ili ne znam ko, malo ipak onako gura, jeli, nekoga, onda u ovoj situaciji su Ramsi ti koji će biti pogurani, ako se ukaže prilika za to. No. Nažalost, ali je tako. No, pa dobro, nije da ne deli mišljenje. E sad, ajmo još malo priče. Čeka nas draft. Znamo da Ramsi nemaju. Znamo da Ramsi nemaju još par godina prvu rundu, tako da je njima sve jedno, njima je super, pa šta ćemo sa Bengalsima? Bengalsi, znači, od prvog pika na draftu za dve godine sad bi mogli da biraju, mislim, biraju 31. sigurno, a vrlo lako bi moglo se desiti da biraju 32. Ajde malo pričamo o tome kako ih vidimo u budućnosti. Nema veze, koja god da ti je teorija, reci je. Znači, da li je ovo održivo? Znači, ako sada budu osvojili Super Bowl, mislim, da pogledamo njihov cap, oni u principu imaju mnogo igrača na ruki u ugovorima. Da. Tako da bi mogli da ostanu ovako dobri, ali da li očekuješ, na primjer, da Bengalsi ostanu playoff ekipa nekoliko godina u nizu? Prvo, najveća priča meni je Zach Taylor. On je, ovo je moj treća godina. Mm-hmm. Uglavnom ekipe, ako nema nekog uspeha nakon tri godine, seča kneževa pada. Da. Ovde se desilo da čovjek ima lošu prvu sezonu, povredio se Buro, neki alibi, ali loša druga sezona, treća sezona Super Bowl. Da li on dobije ugovor? Znam da ti voliš o trenerima da razmotaš i to. Da li je ovo prava ovaj, trenerska ekipa za Bengals? Pošto vamo znamo da McVay ostaje. On je se dokazao čovjeku kada je došao. Ali ostaje bez ofanzivnog koordinatora. Pa nije mu prvi put. Nije ofanzivni. On konstantno gubi članove svog tima, ali on ostaje i šta je pokazao? Da zna da izabere prave ljude za posao. Jer mislim da je to naučio još od doba kada je bio klinac, kada je bio stažišta tamo u Washingtonu. Nekako mi delo da celo to Šenahenovo drvo, da jako dobro znaju da izaberu asistente i ljude oko sebe. Tako da se ne brinim i znam da je McVay čovjek za Ramsey, jer seti se ono Fishera i njihovih ono 8-8 sezona i još gorih. Baš su bili u problemu jedno vreme. Kad je McVay došao, odjednom je postalo sve mnogo bolje. Ne, to je činjenica. Mislim Sean McVay je pokazao i koliko je strastven i koliko njemu fudbal znači. Mislim, to je njemu sve. I kad je takva situacija, onda tu se i dešavaju ovakve stvari. Mislim, i njemu inače deda bio head coach u NFL, znači on ima i, da kažemo, i korene, ima od koga i da gleda i da uči, ovaj, kako se zove. Mislim da što se tiče, pritom da ovaj draft Cincinnati i tako dalje, Zach Taylor, sreća da što se ovo sve desilo, mada i da se nije desilo i da su došli samo do play-offa, mislim da bi on ostao, ovaj, kako se zove, ali tanka je linija tu u NFL-u, pogotovo te franšize koje nisu tako stabilne. Znači, tu će trebati još da prođeš 2-3 sezone da oni postanu stabilan play-off tim, da bi on zaista postao zakucan tu i siguran, jer prosto vidimo da niko nije. Doug Peterson je najjača priča meni, mislim. Najtužnija priča NFL-a, čovjek koji ti osvoji Super Bowl, sledeća sezona nešto slabije i ti već u onoj tamo pedala. Mislim, katastrofa. Evo, vidjet ćemo sad šta će da uradi sa Jacksonom. I navijam da pokaže Philly kako su glupost napravili. Pa da. Tako da, što se tiče njihove ideje za draft i tako dalje, oni su sad stvarno imaju onako, kako kažem, slatke muke.
Znaš, slatke muke da, da dalje sad to nadograđuju. Da, meni ne bi bila dilema uopšte. Prvi raspoloživi. Prvi raspoloživi tekl. Tako je, tako je. Dajte ga ovam. Tako je, tako je. Ili, mislim, ili, skočio slušaj, bi dole. Ili zašto da ne i free agency, znaš? Evo naš, naš ovaj, kako je, gore list sa kojim ćeš uskoro napraviti intervju, ali da najavljamo to ili ne? Pa čovjek je rekao da, da, da najavljamo. Da će biti, da, da, da. Da, da, da. Imamo jednu ekskluzivu, došli smo do direktora scoutinga za, za Bengals i čovjek, s obzirom da je našeg porekla, Steve Radičević, da, rekao je da hoće da odradimo intervju, tako da, da zbog toga će ovaj podcast biti malo kraći, jer u sedam imamo zakazan razgovor, ali da, eto, pitaću ga malo. Da, se, da, da, koje su ide. Insajderske informacije, da pa, ma, znaš, oni su uvek toliko ovaj, da, obazirivi, retko kada kažu nešto što nije već 10 puta unapred, kao šahisti, znaš, ono, da, naučeni da, da, da handluju medije. Ali eto, naravno, Cincinnati ne bi stigao do Superbola da se nije neko naš umešao odavde, jeli? E pa da, ali mogu ti kažem da, da se baš umešao, znači izbori, kada pogledaš tamo samo i draft i free agency, mislim, znaš, mnogima je delovalo okej, okay. Hendrickson je vrhunski rusher, zato što igra sa Cameronom Jordanom, sa Davenportom, zato što iza sebe ima Demarija Davisa, znaš, na linebackerskoj liniji, plus pogledaš secondary gde da ono sve pršti o, da, od vrhunskih igrača. I onda je lako, znaš, tu je lako igrati, da. Najbolji hvatač ovamo ti pokriven sigurno, jer ga Latimore spakovo, imaš, imaš dobru ekipu oko sebe. I onda on došao u ekipu gde, da budemo realni, nema mnogo zvezda, dvocifren broj sekova, bio sam, da, da, više nego zadovoljan. Znaš, Pro Bowl opet. Tako je, pravi, pravi izbor slobodnih agenata koji su dovedeni i tako, to je velika stvar. I opet produžiti igrače, znaš, Mixon je istakao ruki ugovor. Date mu ugovor na 4 godine, znači, okej, okay, po našem mišljenju ti jesi ono top 10 running back. Meni Mixon jeste top 10 running back. Sjajan bloker, sjajan hvatač. Ali isto je sjajan potez Mixona da se ne ganja oko para kao neki, da, pa da, da, da neće da igra sezoni i tako dalje. 12 miliona po sezoni, puna kapa. Super, zadovoljan, tu sam u ekipi, igramo, ajmo da napadamo, Super Bowl i tako dalje. I meni je to fantastična priča. Znači, kad imaš takve igrače, onda je sve, da, mnogo lakše. Da, mi stalno pričamo o toj nesebičnosti koja mora da postoji. Tako je. Evo da vidim samo da, da uključim i vas, eventualno neka vaša pitanja. Nemojte zameriti što držim telefon. Imamo neka pitanja nevezano za, nevezano za Super Bowl, gde će Russell Wilson, gde će Deshaun Watson, ko će biti na drugi put. Ajmo to drugi put. Evo imamo pitanje, ko komentariše Super Bowl, daj Vanja jedan duo. Mi! Eto, da. Standardni noćni tandem. Godinama, godinama, noći i noći provedene. Tako da, i ovu poslednju noć u ovoj sezoni ćemo biti zajedno. Nesta duše mi pitanje. Ja iskreno, ne, bez ljutnje ljudi, ali ja bih ova pitanja van Superbola preskočio za ovaj put, a eto, bit će podcaste kad se završi sezona i posle da se priča o tom i bit će vremena i kad krene free agency i tako dalje. Ajmo sad još malo oko ovoga i ovaj, mislim da, da treba se posvetiti ovome, da su ove dve ekipe to zaslužile i ovaj, čitav ovaj događaj i da, eto. Da. Evo imamo pitanje, koliko mislite da će trajati post Remsa posle ovog Superbola? Zanimljivo pitanje. Da. Da. Ali imamo teorije, imamo dve teorije. Jedna je, oslobađaju se velikog broja iskusnih igrača i kreće druga ekipa iz divizije da dominira. Sad to mogu biti 49ers koji isto idu u neki mali rebuild, ali njima ostaje većina talenta jer su dobro handlovali ugovore. Vidjet ćemo šta će biti sa Seattleom, Arizonom. Ali biće za njih prostor u playoffu. Sad, ali mogu da prevaziđu taj odlazak talenta, to je priča. I onda bi moglo se desiti da prođe ovaj prozor kada nemaju pikove, da krenu u rebuild i više da se ne pojave u Super Bowl. To je scenariju 1. Scenariju 2 je da ostanu u vrhu NFC-a, jer iskreno, osim Green Bay-a, koji bi mogao da ostane na okupu ako Roger, Adam, Saga ostane, mislim da je to u stvari najveća priča za Green Bay, jer oni su potencijalni prvaci NFC-a i učesnici Super Bowl-a. Druga ekipa koju vidim, 49ers-i, pomozi mi, slabo je sada, nakon ove rasprčavanja Tampe, Senjca, bez Juga smo ostali gotovo, tako na istoku, je, mislim, ne, ono, bez uvrede za te timove, ali oni nisu Super Bowl timovi. Da, Dallas, znači, Dallas je najbolji tim tu, ali da, i Fila i Dallas su daleko od dominacije u NFC-u. Da.
Da, znači, NFC onako baš u problemu, da. Da, zbog toga mislim da bi Ramsi mogli da se nađu u Superbowlu, ne samo sledeće, nego ako uspeju da iskandluju cap i da, dovedu neke igrače. Pa evo i sam si rekao, i pre 4 godine je to bila legija stranaca. Tako je. Da, tako, samo su tu bili neki drugi igrači. Da. I evo, posle 4 godine, slična priča i opet smo to. Da. Meni je tu najvažnija priča koliko će Matthew Stafford moći da igra. I na kom nivou će igrati. Pa današnji quarterbackovi, znaš. Dobro, ali nisu, duže ne mogu u istoriji. Ali nisu svi isti, slušaj, nisu svi. Dobro, Matthew je, mislim, pazi, iskreno, meni je ono od početka svoje karijere, onako, ekser. Znaš, dobro, jeste, jeste. On je dobio mnogo batina. Jeste, Iron Man, uvijek najguru liniju. Da. Koliko puta je igrao, ono, čopav na jednoj nozi, ali teško izađe igra. Da, ali znaš, nikad, ono, rame, da. Prst, ruka, šav, ali baš zbog toga, ali baš zbog toga, Tomica to nikad nije imao. Tomica ima ono jedno, ACL, da, ACL, i jednu sezonu i nikad on nije imao te neke takve povrede. Ali su, primer, su tukli. Oj bože, lako da kad osvoji super, meni ne bi znao da on ako osvoji super dođe i kaže ljudi. Ma čekaj, je prva godina u LA-u i da ode. Okej, okay, kažem ne bi me iznenadilo, ne verujem da će se to desiti. Gledaj, meni je Stafford onako priča kao Big Ben. Ono što se tiče batina, ne što se tiče uspeha. Ne, ali ja njega vidim još 2-3 godine, ne više, verujem. Pa dobro, ja u te 2-3 godine, da, eto prilike, okay. Zato što gledaj, za 2-3 godine NFC će se promeni. Da. Ove ekipe koje idu rebuild, odradit će rebuild, znaš. Može vrlo lako da se desi da neke druge ekipe postanu dobre u NFC-u, koje su nam sad onako skroz ispod radara, ali znaš šta, dve sezone, znaš je sam koje promene, ovo Bengals i pre 2 sezone, prvi pik na draft. Da. Znaš, tako da te neke stvari mogu da se promene. Mislim da ono, imamo 2 scenarija, nismo vidoviti, ne znamo šta će da se desi, ali znači kad imaš ekipu koju napraviš za prozor za 2-3 godine, to je to, iskoristi ga sada i ako ga ne iskoristiš, ćao. Imamo ovde pohvale, 2 najbolja komentatora NFL. Znaš, hvala momci, danas je pohvalio Predrag Drobnjak. Znam. Moram da kažem da sam se oduševio, mislim, jako klinac, baš sam se ložio na košarku. Da. Koliko je god bilo moguće, eto toliko. I onda, znaš, neko kog sam gledao da kaže, ono kao super rade svoj posao, kao užijem da gledam NFL, to mi je bilo baš vrh. Da vidimo da li imaš nešto. Šale se ovde ljudi, kaže, Akers pravi fumble u ključnom trenutku. Kao prognozu, a? Da. Rams imaju prednost match-upa na defanzivnoj liniji prema Bengalsima na ofanzivnoj liniji. Da li može kratki mix sa Romo report? Pa dobro, to smo rekli. Znači, kogod bude igrao na toj strani da je desni tackle, ako ne bude pojačanje u protectionu od running backa i tight enda, tu je prilika. Naravno, i mislim i Bengalsi su svesni gde im je najveća rupa, tako da će gledati nekako da izbacuju. To uvek mi pričamo u utakmici. Ako imaš problema sa pritiskom, ili tračiš, ili izbacuješ loptu ispod 2 sekunde, jer niko ne može da stigne za 2 sekunde. Da. Videli smo da su Bengalsi protiv Tennessee u tim nekim kasnijim momentima utakmice krenuli sa ovim brzim izbacivanjem lopti, da je Higgins baš često hvatao te slantove, petini, te kratke rute i sve lopte su išle visoko gore, da on može da se zagradi i da se pruži sa 1,95 m i ono svojim ručardama. Moglo bi to da se desi i ovde. Da. E sad, mene zanima drugi matchup. Ako se to desi, ako oni žele da izbace loptu brzo, s obzirom da u tim situacijama Burrow više gleda Higginsa koga čuva Ramsey. Mm-hmm. Da li je po svaku cenu Chase Ramsey matchup? Da, to nismo pomenuli, to da, očekuje se da to bude. Da, isto. Ali pazi, Ramsey sa svojih 6-2, 6-3 koliko ima, sa svojim dugim rukama i ono fizikalijom, s obzirom da je čovjek stvarno jak, ko zemlja, nekako mi djeluje da bi on mogao da ugasi Higginsa na utakmici. Da. Ali onda se otvore ovaj ovam? Otvara se ovaj ovam. Znači, da. Ali definitivno ste u pravu. Mislim, ono, stvarno djeluje kao da je najveći matchup po line Cincy-a i ovamo D-line. S druge strane, online Ramsa nije pretarano dobar, ali mislim da može da se odradi posao. Meni je mali znak pitanja Whitford sa njegovom povredom. On će igrati na ovom Superbowlu i već je čovjek oborio mnoge rekorde time što je starter sa 40 godina na levom teklu, ali ne znam, Noteboom ili on, da ne bude Whitford insider vamo, znamo da je on 10 godina, to je 11 sezona igrao za Bengalse, tako da vidjet ćemo. A eto, nijednom pobedio s Bengalsima u playoff, onda došao u LA 2 puta u Superbowlu sa pa eto, on od kad je otišao iz Bengalsa, Bengalsi nisu igrali u playoff. Eto, to vam govori dovoljno kakav je lik. Da, imamo pitanje, da li mislite ide li double team na Coopera Cup? Cele godine nismo videli, da. Bilo bi pametno. Mislim, defanzivno postavljanje taktike je tako da Cooper Cup bude
apsolutno zatvoren, otvara druge hvatače, ali Cooper Kupp gotovo da ne greši. Znaš, više bi volao da me pobedi Van Jefferson nego Cooper Kupp. Prihvatam ono, taj rizik. Da. Aj sad jedno pitanje ovako i za sve i za tebe. Šta bi više volao, da bude revolveraški obračun ono kao Fila New England 41-33 ili da bude 13-3 Ramsey? Ne, gledaj, ne bi volao 13-3 Ramsey, ali bih volao da bude utakmica kao San Francisco i Ramsey, ono 20-17. Mm-hmm. Takav neki meč, ono. Da ima odbrane, da vidimo ono dobar pritisak, da vidimo u stvari kakvi su kad je teško jednim i drugim. Jer znamo da su ovo talentovani napadi, jedni i drugi mogu daju 30. Tako je. Znaš, a gde su onda odbrane? A ipak mislim da su i odbrane zaslužne ovde. Bengalsi ne bi bili Super Bowlu da nije odbrane. Mislim i opet 3 intersepšona protiv Tennessee, a ne bi oni prošli ni Tennessee, da odbrana nije uradila svoje. Tako je. S druge strane, Ramsey, mislim, znaš, trebalo je odraditi ovaj posao protiv 49ersa. Bili su u minusu. Mm. Znaš, želim da vidim i odbranu, ali ne želim da utakmica bude 3, znaš, ne želim 13-10 da bude. Da. Želim Green Bay, San Francisco da gledam, mislim da to niko ne želi u Super Bowl. Treba da bude balans, znaš, ali tako, oko 40 poena, to je meni okej u američkom futbolu. Ja bih volao da bude 50-60. Pa Šone, pa nek Šone voli vatrom. I po 3 intersepšona na obe strane, i po 10 sekova, i da bude spektakl. Dobro, čekaj da vidimo još neko pitanje. Kako biste branili quarterbacka Cincinnati-a obzirom na tanku ofanzivnu liniju, neko pojačanje sa tight endovima možda i Mixon do iznemoglosti? To je znak pitanja. To je pitanje sad za Super Bowl ili... Aha. Pa ovako, s aspekta Ramsa, oni mogu da zustave trčanje. Šta je problem za Rams? Oni nekad vrhunski brane trčanje, nekad ne. To je ona promenljivost koju mi često vidimo. Sećaš utakmica gde su Ramsi dozvoljavali tipa ono 150, pa koliko 49ersi su ih ubijali u ovim prethodnim godinama, kada stave i Diba na running backa, pa i Mostert kad je igrao, pa i Wilson, pa i Mitchell. Znaš, da na ovoj poslednjoj utakmici ne. Trčanje je bilo zustavljeno apsolutno i to je pravi primjer protiv trgačke ekipe zustaviti trčanje. Ako 49ersi nisu uspeli da prebace stotku trčanjem, zanima me kakav game plan imaju Bengalsi da to urade, jer imaju manje talenta. Prvo, imaju slabijeg blokera na tight endu. Startni tight end im je povređen. Drugo, nemaju toliko dobro ofenzivnu liniju. Mislim, 49ers imaju brutalnu ofenzivnu liniju. Nemaju fullbacka. Mislim, mogu da iskombinuju nešto, ali znamo da nije to baš lako, je kao sad ćemo mi... Da. Nismo radili cele godine, ali sad u Superbowlu mi ćemo da naš stavimo 2 beka ili tako dalje. Može da se desi da Ramsi zatvore apsolutno trčanje i da onda jedini način bude Burrow. Što ono, u početku može da bude problem, ali kako utakmica bude odmicala, koliko smo videli, mali je uzorak. Burrow u drugom poluvremenu igra mnogo bolje. Da, i bez nekog velikog učinka Mixona oni mogu. Pobeđuju. Da. Mada Mixon pola-pola, on dođe do nekih 80-90 yardi scrimidža, ali ono, 45-45. Mixon je lepo hvata. Da, i sad treba naći način da se nadomesti trčanje. Kako se nadomesti trčanje? Skrinovi. Screen za running backa, screen za tight enda, screen za hvatača. Da li bubble, da li outside wide receiver screen. To su načini da igraš protiv agresivne odbrane. On, quarterback, čim uzme loptu, pošalje na stranu, dok flow defanzivne linije stigne. Jedan defanzivni back promaši obaranje 5 yardi. Dvojica promaši obaranje prvi down. Samo treba da imaš playmakera koji može da pobegne. Kad, gle čuda. Jamar Chase. Ima ih. Mislim, ko je postigao touchdown na screenu protiv Ramsa? Debo Samuel. Postoje ovaj načini da se anulira ta sjajna defanzivna linija Ramsa. Ali Bengalsi to moraju da rade konstantno. U stvari, konstantnost je nešto što će doneti, ja mislim, Super Bowl jednim i drugim. Znači, ko bude pobeđivo procentualno u više duela. A prednost dajemo Ramsima samo zbog te slabe ofanzivne linije Bengalsa. I zbog toga i zbog iskustva. Znači, iskustvo je takođe jako bitno u tim mečevima. E sad, dobro, Zach Taylor je bio na Super Bowlu sa Ramsima, jel i tada kao quarterback coach, ali uopšte, znaš, i taj ceo, moramo i to da kažemo, znači, ok, sve to na terenu, ali i oko terena i sama priprema i dolazak igrača i gde su smešteni i šta se radi, znaš, sve to mnogo znači, to iskustvo. A Ramsi ga definitivno imaju više od Cincinnati. Tako je, tu si u pravu. E sad, ja ne znam zašto, ali imam neku ludilo u glavi i biram Bengalsa da će pobede. Znači, osjećam nešto i moram da se priključim našom na toj energiji. Uvek favorizujem tim koji nema Lombardija. Da. Znači, isto tako za Filu. Nije mi delovalo da mogu da pobede Patriotsa, ali sam sve vreme razmišljao, nemaju ni jedan, igraju kao
cijela godina underdog priča, maske, razumno, drugi, svaki drugi tim je favorit, samo mi nismo. Mm. Ta isto priča za Bengals je cijela godina. I mlad tim na okupu i onako sve ti deli, ono, još se njima povredio Vance, pa krenuo Foles, pa bio katastrofa, pa je nekako krenulo. Pazi, ovde prošle godine se povredio Burrow koji je comeback player of the year. Mm. Imaju rookie ofenzivne godine. Sve se nekako sklapa kako treba. Nisu favoriti, Remsi imaju mnogo načina kako da ih pobede, ali je možeš ti da kažeš sa sigurnošću da Burrow neće napraviti neko čudo, Burrow, Mixon, Chase, Higgins. Taj napad je sposoban da ono, u jednoj četvrtini da 20. Da, na što mi jedino uliva sigurnost da će Cincy da pobedi to što su ovaj, sutra dan ponedeljak 14. škole proglasile neradnim danom, znaš, ono, pa spremaju da. Se za slavlje. I gledaj, iskreno, treba slaviti da pobedi i da izgube. Mislim, ja ne podržavam to u sportu, nagrada za drugog, znaš, to mi je, znaš, nikad nis, ono, znam, sećam sam, znaš, kao izgubiš i kao srebrne medalje, kao bili smo drugi, znaš, ne, treba budem prvi, ako nisam prvi, sledeća sezona, znaš, to mi je, ovo me više ne zanima. Mm. Međutim, kada pogledaš širu sliku gde su bili, šta su uradili, čitav NFL i koliko retko se pruža prilika da uđeš u Super Bowl njima, znači preko 30 godina, mislim da ono treba da bude neradni dan i da svi klinci i matorci treba da izađu na ulicu i da pozdrave ovu ekipu koja je ono. Ako ih sad nisu učinili ponosnim Bengalsi, da. Ja ne znam šta je onda za ponos. Jer biti u Superbolu je meni onako baš velika stvar. Velika stvar pogotovo za njih koji su eto tako bili, da kažemo, izgubljeni onako u vremenu i prostoru do samo pre dve godine. Da. Čekaj, da vidimo još neko pitanje. Ajde, inače da najavimo sve ovo što pripremamo. Snimat ćemo studio u nedelju pre Superbowl. On će biti emitovan, ako se ja ne varam, znači pre Superbowl. Da, pola sata pre ponoć, znači u 23.30 na prvom pre same utakmice. Tako je. Takođe, da kažemo da utakmica počinje u 0.30, tako je, 30 minuta nakon ponoći. Uključujemo se, kreće prenos utakmice, onda imamo halftime show. I da najavimo i to, ove godine ta ekipa iz Los Angelesa, Hip Hop, Dr. Dre, Snoop Dogg, Eminem, Kendrick Lamar i Mary J. Blige. Mi ćemo za to vreme malo da se osvežimo. I onda se vraćamo... I mi imamo duš. Da, i onda se vraćamo malo na drugo poluvreme. I nadam se da će biti... Znači, sve vreme dok radimo ove utakmice, znači, bukvalno imamo i ti i ja, ono isto, samo da bude neizvest. Da, samo da bude. Da. Jer prva ova runda nas je ubila u pojam. Druga runda nas je dovela, ono, Da nam nije problem da radimo iz utakmice u utakmicu bez ono da odeš da popiješ vodu ili bilo šta. Ma kad se onako igra možeš pet utakmica u nizu da radiš. Pa da, a bukvalno smo imali divisional i onda smo imali i finale. Isto se sve desilo kao što smo priželjkivali. Pa nek bude tako i u Superbolu. Pa da, to je ono čemu se nadamo. Iako baš na poluvremenu Bengals i Chiefs nije bilo tako, ali dobro. Koliko je istina da je Stafford više kicks nego Burrow? Ili gledam to drugim očima i rado bih uzeo samo tri igrača San Francisco za Bengals, Debo, Bosu i Kittle. Nisam razumeo ovo poslednje, ali ajde da pričamo o Staffordu. Stafford je quarterback koji je prvo u 16 utakmica bacio 5000 kada to nije baš bio čest slučaj. Znači da kažemo da je to polazilo za rukom Drew Breesu, da je to uradio on Brady, da je to uradio. Mali broj quarterbackova. Tek sad u ovim posljednjim sezonama odradio je Big Ben, pa je Brady odradio opet sa jednom utakmicu više, pa je uradio Mahomes i James Winston. Ali nekada je bilo ono, 5000 yardi. Dobar si. Ovo je bilo spontano. Dobar si. Znaš, i sad pogledam malo karijeru Stafforda. Taj Detroit je uvijek bio loš tim. Ne mogu baš da svalim, on je kriv. Mislim, bilo je talent, ali ajde ovako, u svim sezonama kada je on igrao, trčanje nije postojalo. Znači, bukvalno je bio Matthew Stafford show i Calvin Johnson show. Odbrana je bila tu i tamo, bilo je tu nekih igrača, ali uvek je bilo nediscipline. Ne mogu da kažem da je ekipa baš bila najbolje vođena. Sama činjenica da su imali sezonu bez pobede, pre nego što je Stafford bio izabran, govori o tome da je Detroit ozbiljna rupa. I onda je postao donekle playoff tim, mislim, Stafford je doveo Detroit par puta do playoffa. Tri puta. Tako je, ta ekipa, ja mislim da nije imala bolji domet. Eventualno da pobede jednu utakmicu, ali budemo realni, u to vreme u NFC-u je bilo par ozbiljnih ekipa.
znači i Green Bay je bio tada ozbiljno ekipa, Seattle imao lično boom i bili su dva puta u Superbowlu, San Francisco je bio u Superbowlu 2012. Bilo je ozbiljnih timova u NFC-u tada. I onda, znaš, nije mi baš realno da ga kritikujem za to. Da li ima, ja uvek kažem, on je onaj gunslinger koji veruje u svoju ruku i veruje u onaj pre-read. Znači, pre nego što se nešto desi, on veruje da će se to desiti. Kada igrači igraju tako, a veliki igrači s velikom rukom vole da igraju tako, dešavaju se greške. Zato ima veliki broj intersepšena. Zato kada bunari, često bunari protivničkim igračima. Ali opet ne mogu da kažem da u ovom play-offu igra loše. Jer on je protiv Arizone, koja se nije pojavila, odigrao dobar meč. On protiv Tampe nije pogrešio. Nije, bez intersepšena. On je protiv Tampe odigrao super. Protiv 49ersa se pojavio taj Stafford koji zna da pogreši, bilo je problema, ali odbrana je uspela, timski su uspeli u stvari, da kažemo, da nadomeste sve to. Da li će da pogreši u ovoj utakmici, znaš, to je draž. To čekamo da vidimo. Ja ne mogu napred da kažem da koji Stafford će da izađe, da, jer smo videli dvojicu, ali želim da vidim na delu. U stvari, to je lepota sporta. Sve vreme čekaš da vidiš da ti neko pogaže pravo lice. Da li je Stafford pobednik, da li je Stafford koji neće pogrešiti, koji će biti pravi game manager kada je najpotrebnije. Ma čak i ako pogreši da ispravi grešku i da na kraju pobedeš, šta ima veze, mislim, ti možda baciš dva interception i da grešiš i da pobediš, tako je. I opet dolazimo do trenutka kada gledamo, mislim, posljednji, na primjer, posljednji napad. Stafford je top 5 po pobedama u posljednjem drive-u u četvrtoj četvrtini ili produžetku. Znaš da je toliko loš, da ne bi imao tu statistiku. Pa čekaj, evo šta pričamo, setimo se Peytona Manninga, jednog od najvećih quarterbacka koji ikada dve titule. Sjeti se onog Super Bowla protiv Saints, kad je bacio na interception, kad je zakopao ekipu na 5 minuta do kraja, 2-2 posljedne razlike i ćao. Peyton Manning, ljudi. No, Peyton Manning. First ballot Hall of Fame. Ej, a mi se pričamo o Matthew Staffordu, koji čovjek je imao tu nesreću da bude zakopan tamo 12 godina u onom nesrećnom Detroitu. I, no. Jednostavno ne znamo, ali evo sad vidimo, čovjek prva sezona u Super Bowlu, ajde vidimo i drugu, mada šteta što već 33. četvrte godine. No. Nema više prostora tu puno, ali realno pokazuje ove godine, eto, prva sezona u drugoj ekipi, već si u Superbowlu, mislim. Pa da. To je dovoljno da i pazi, pričaš u play-offu, znači jedan interception samo protiv Ciska, ove dve utakmice bez greške. Dobro, mogu da baci, mislim, bacio on drugi, samo nikoga nije uhvatio. Ali to je ona nesigurnost, znaš, da, u kojoj pričamo. Sad za Burrow, mali uzorak. Sad ću kažem momku, pa njemu je ono, prva sezona ruki bila polovična, vratio se ove godine, odigrao u vrhunski. Mislim, ja nemam uzorak da kažem ko margina za greškom, znaš, ko je ili ko će više pogreši. Tako. Ne, to za grešku, to ne može... Oni da pogreši, ja ne mogu da mu uzmem za zlo. Mislim, on je doveo ekipu, mislim, nije samo on, ali veliki procenat ovog uspeha je njegov uspeh. Preko 4000 yardi, dva hvatača napraviš na 1000 yardi. Da. Zbog toga što dobro dodaješ, boks je malo rasterećeniji, pa Mixon ima preko 1000 yardi. Svi su klinci, svi imaju ispod 26 godina. Da. Znači, ne možeš da upiraš prstom u klince i da ih kriviš. Da, a opet možda naiđe dan, loš game plan, tako je. Ne znam, nešto sa neba, jeli, neke sile uvek postoje, i odigraš lošu utakmicu, vrate mili, nema veze. Ali to je ono, kao Mahomes drugo polovreme protiv njih. Pazi, Mahomes, pa to je meni neverovatno da se ono nešto, onako nešto desi, jeli. Tako da sve to moguće, ali treba nam uzorak, što kaže, druga godina, tek za 5-6 godina ćemo moći da pričamo o Joe Burrowu, o tome da li je sklon grešci u velikim utakmicama ili nije. Da, imamo dobro pitanje. Ko od anonimnih može da bude Joker? Nešto kao Blanton, što se pojavio onda protiv Tampe. Da. On je jedan od njih. Ajde ovako, meni bi igrač, kog uopšte ne očekujem da a mogao bi vrlo važan da bude, Eric Weddle. Jer oni su šuplji, nemaju, da kažemo, pravog free safety-a, čovjek nije igrao dve godine, apsolutno niko ne očekuje da on bude čovjek odluke. Zamisli situaciju gde Bengalsi ne mogu da trče i gde moraju da se okrenu na dodavanje, gde znaš da imaš solidne cornerbackove i Ramsey i Williamsa i moraš malo da pustiš ruku. Sada, tu može da se slomi. Ili će biti hero, ili će biti tragičar. Mislim, on mi je jedan od tih koji mogu da budu jedno i drugo. Od ovih anonimnih. Mislim, nije on anoniman. Da. Meni je samo on neočekivan. To bih rekao, ono, nepoznanica prava. Takođe je Van Jefferson, na primjer, i Tyler Boyd. Momci u koji niko neće, ono kao oni će da reši utakmicu. Ali vrlo lako može da se desi prve opcije zaključane, slot hvatači prave razliku.
s obzirom su tight endovi povređeni jedan i drugi. Znači, možda se desi baš zdravi slotovi da imaju dosta targeta kada se pomeraju lanci. Gledaj, meni ako slot hvatač ima 4 hvatanja, a sva 4 su za novi prvi down, on je meni već ono veliki pobednik. Jer pomeriti lance je veliki uspeh kada si na terenu, kada si igraš. Znaš koji respekt dobiješ ti od ofanzivne linije kvoterbeka kad uhvatiš novi prvi down? Mm-hmm. Publika to ne vidi. Publika uglavnom vidi touchdown. Znaš, ono kao, a, imao je 50 yardi fade, ili ne znam, imao po, ovo je bilo 25 yardi. Niko ne vidi, ono, treći za šest, ti uhvatiš šest ili sedam, znaš, ono, nastavi se napad. Postigneš poene neke, znaš, treneri vide, saigrači vide. Zato mislim da ova dvojica mogu tu da naprave razliku. I nemam, pa ovako od ovih ostalih, baš razmišljam. Može, ja bi volao nekako ono da se desi da recimo možda McPherson bude pa da, momak koji će da reši onako pitanje pobednika, već je to radio. Dobri su kikeri, mislim, dobri su, jedan dobri i drugi bi mogli. Ali meni je McPherson je faca, ono baš je ludi dečko, ono, ruki, mislim, ljudi, to bi bilo sjajno kada bi on rešavao pitanje pobednika i rešio za pobedu. Evo imamo ponovo pitanje, da li nas dvojica prenosimo Super Bowl, prenosimo. Stari tandem. I dalje. Koliko imamo u ligi eventualnih Stafforda? Novi tim, dobar tim i odmah Super Bowl. Dobro pitanje. Koliko quarterbackova iz loše situacije može da pobegne u dobar tim i da to bude nešto? Da, to sad. Ali koliko u stvari imamo quarterbackova koje možemo da stavimo u ovu situaciju? Da spadaju tu negde u top 15, ajde da ne kažem top 10, ali top 15 i da može da ode u tim i da bude top 10. To je u stvari Stafford priča. Prvo, ajde ovako, uzmemo AFC. To se neće desiti u AFC-u. Eventualno Steelersi mogu da budu taj tim, da, jer njima fali quarterback i mogu da dovedu veterana. Svi ostali timovi u AFC-u guraju priču mladog quarterbacka. Moglo bi da se desi nakon ove godine u Brownsima, ako ostave core ekipe, jer imaju respektabilnu odbranu, jako dobar online, znači da budeš quarterback tu i da ostaviš hvatače i da ostaviš Čaba, imaš dobru priču, ako si igra u lošoj ekipi, ali dalje tražim u glavi quarterbacka. Ali kao ima ekipa u AFC-u manje. Možda Jimmy da pređe u neko tih ekipa. Pa da, on je jedan. Russell Wilson, na primjer, možda u drugu ekipu, pa sad ćemo naravno da bacamo taj... Denver je ekipa isto. Da, ako bi Aaron došao. Aaron, pa da. To, mislim, ali Aaron već ima ono, na korak od Superbola ekipa. Da, dobro. Znaš, Russell nema. Mm-hmm. Jimmy je dobio nogu, mislim, znaš, on je imao ekipu, nije uradio ništa. Tako da, za sad ovu dvojicu gledam onako kao quarterbackove koji bi mogli nešto da urade, ali... Da, Staffordu su se baš sklopile kockice. Remsi su bili ono na korak od. Mada video sam ono priču da je Kyler Murray otprtio Cardinalse. Mm-hmm. Da, i ovaj, da, on je 3 godine odigrao, znači ima, ne znam sad tu može, onda kaže neću da igram, idem da igram bejsbol, hoću u drugu ekipu, nemam pojma. Može da neki dobar quarterback u Arizoni. Da, ali ja mislim da toga neće doći. Moguće, ne znam šta je razlog tome, da, to je onako, ja kad sam to video rekao, da li je moguće. Možda se naljutio. Možda se nešto se naljutio, nešto su ga iznervirali, ali ne verujem da će to baš da bude tako. Ozbiljan je dečko. Dobro. Da vidimo još neko pitanje. Ajde. Ajmo ljudi, imamo intervju. Još 2 pitanja i pa to, pa odjavljamo da se. Imamo, pazi, imamo pozdrav od Arke iz Vašingtona za najbolje komentatore na Balkanu. Evo, ljudi, hvala. Ne, hvala stvarno, puno, ne, stvarno. Mnogo je, mnogo je dobro kada čuješ da se ljudima sviđa. Da, da. Ono kako radiš i stvarno mi godinama već... Pa ono, da, praksa je baš jaka. I prejaka praksa i uigranost, stvarno. Da. Stvarno, mislim da smo ono uigrani da... No, ono, ljudi ne vide iza, jeli ono, kao, mislim, kako se da kažem, dogovaramo, pripremamo i da to se nekako ide onako, kao Buru i Chase, da. Žmoreći. Ko si ti, Buru ili Chase? Ja, pa ti si hvatač, slušaj, ti si hvatač. Da, bravo, prihvatam svoju ulogu, bit ću džavar. Ništa, imamo prognozu za rezultat 24-20, je bi ti to bilo zadovoljavajuće. Da, dobro, ajde. Ajde, prihvatam, više bi volo 30, ali neka bude 20.
da li su obe ekipe kompletne? Ima dosta igrača pod znakom pitanja, ništa oni neće to objaviti do dana utakmice, to da vam kažem. I to što se mi nagađamo, hoće, neće, saznaćemo ono game day odluka. Znači, igrači čak i koji nisu trenirali, to se sve drži u tajnosti do momenta same utakmice. Osim ako nije ozbiljna povreda, to moraju da objave, ali ovako ne moraju. Ako bi bio blowout, može li to da napravi Cincy? Aha, da li Cincy može da rasturi Ramse? Never. Mislim da iskustvo Ramse neće dozvoliti da se ne vrate u utakmicu. Tako. Jer u jednom trenutku, sedite se kako je išlo 49ers i Ramse. U jednom trenutku smo pomislili na 17-7, još jedan touchdown, još nešto, znaš, i to je to. Da. Ugasit će se Ramse. Međutim, odbrana je odradila svoje, zadržali su ih na tih 17, a oni su krenuli polako, stidljivo, ali krenuli su u napad. Mislim da ovi Ramsi ne mogu da dozvole sebi da budu rastureni od strane druge ekipe. To su mislili Denver Broncosi one godine protiv Seattle. Ali ti Denver Broncosi su imali najbolji napad te godine u ligi, a Seattle najbolju odbranu. Ovde baš nije... Da, dobro, naravno. Niti ovo, znaš, najbolji napad. Ja mislim da ne može do toga dođe, da. To, pitanje je da li će biti večeras 99 yardi, bit će kad završim Euroligu, znači 22. Non stop. 22 i ovaj, je tako manja, 22 časa i da vidimo još neko pitanje. Nema pitanja. Ljudi, hvala vam što ste pratili ovo. Pišite pitanja kada završimo live, trudit ću se da odgovorim na sve što vas zanima. Tu smo da odgovorimo i ne zaboravite 23.30, prvo studio, da ispratite malo to, imamo i neke priloge, pa onda nakon toga ide Super Bowl, znači 30 minuta nakon ponoći, budite uz Šoneta i meni, pišite i tad možete da pišete ovde na YouTube-u, ja volim tako da gledam malo, da sumiram utiske i publike, da budemo u nekoj komunikaciji, ali ono, sve što smo očekali, još jedna sezona je gotova iza nas u retrovizoru i dobili smo nešto što apsolutno nismo očekivali, ali utakmica koja se onako čeka sa nestrpljenjem. Bengalsi dolaze u LA kao domaćini, igraju protiv Rams. Šone, za odjavu, ko pobeđuje? Ko pobeđuje i rezultat? Evo, znači, pet puta sam motao to u glavi i jednom kažem Rams i drugi put Bengalsi. Nemam pojma. Ajde, pa nemo. Dobro, sad, ajde, sad si u live-u, ne može, sad nemo. Dobro, ne znam. Evo, Rams, da. A rezultat? A rezultat 27-24. Opa, dobro, blizu smo. Ja kažem 23. I McPherson promašuje field goal za... Pazi, 23-20 za Bengals. Može, to mi nekako onako deluje. Posljednji napad McPherson kaže izgledat ćemo i popodnemo Lombardija. Kako bi to bilo smelo, da, ne, to mi se više sviđa, iako sam ovako rekao, ali prosto... Ja volim moje hollywoodske zaplete, sudjeno da je u LA-u i da je Hollywood, što da ne. Nadam se da ste uživali u ovom podcastu, naravno ne zaboravite da pratite i dalje NFL i sve što se dešava na sport klubu, tu je i sajt, 30 minuta pre ponoći studio, pa onda 30 minuta posle ponoći kreće Super Bowl, a 99 yardi, 22 časa večeras. Do tada veliki pozdrav iz Infinity Lighthouse studija.